Mogu te beri to. Pa peri. Hoćemo i mi malo blevo, ajde, požurimo. Ti peri džez, valo, tigre. Ne, džez, ovo što je. Nije goci da peri to. Pet ljudi sad, vrata, čeka. Mnogo si neozbiljan, pa namera. Daj mi še balka. Ako si takav u životu, to je mnogo neozbiljno. Ne može pa namera, kako se pravi. Ne seri, bre, vane, napolje bilo. Ja mi nisam ti ne ide, ja ti otišem. Čini ovdje, ja sad zakuvam ovo posljedno, kad ti prospeš u kafu, ja ti to ovo odbog. Ne. Mama! Molim ti ne. Kje pasta? Kod mene u Demišvinku. Kje pasta? Evo je tu na stolu. Ovo je? Ovo istrljao je. E, to. Cipi. Koliko? Dobro.